Ok. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas snimamo reakciju. Pojma nemam koju je Rajke, ajde. Distrakt na Niksu Zizu. Zuzu. Niksa Ružu. Kako dobar fora, rešio budalo. Ok, bez veze sam ovako. I da, sjetio sam se ove ideje zbog jednog youtubera. Znam da kažem, ne znam kako mu se zove YouTube kanal, čekajte da... Od Adza i posjetite njegov kanal, bit će njegov kanal u opisu videa i možemo da krenemo. Ok? Dobro jutro, daćete mi 200 grama fiksanog žužua. Biglu fiksa žužu, pretišeri tužbu, sedim preko službu, u glavi ima žužu, špricevi te pucaju, sad ti ustavu. Žuž, ima u glavi žuž. Znači, samo mislim na žuž. Pucaju, obraća te tucaju, kraj je ovom slučaju. Biglu fiksa žužu, pretišeri tužbu, sedim preko službu, u glavi ima žužu, špricevi te pucaju, sad ti usta mucaju. Obraća te tucaju, kraj je ovom slučaju. Fiksa žužu, opoznat, petakat, pravi jad, mislio si lagan keš, potez jadan jako treš na sceni ne staje. Sledi sada kajanje za ono silno lajanje, glupavo pretvaranje. Pravo lice videla je masa, sad ti nema spasa, glas ti postaje daljina, liče nestaješ prašina, kažeš da si mator za neke glupe drame. Je možda ovaj lik, Rajke, jedan problem imam oko tebe, da isključiš zvuk, samo muziku pozadini, da to izbaciš na YouTube kanalu, bilo bi dobro. Ipak lova iPhone, takve stvari tebe mame, ogromne su pare, liče nestale, ti se opet praviš da nemaš predstave, da sve sjebo si, to već znaju svi, taj tvoj glupavi ego, zbog njega si i lego, nosi do tako, ješte zbog tako, tužba i to sranje sada ostavi sa strane. Pišeš, pretiš mi na Insta, savest tebi nije čista, džaba široka ramena kada muda su malena. Ovaj dis mnogo jako gori, irrelevanci story, od tebe nema gori. Gubi se u fori, sada jako to te boli, uskoro za oproštaj. Bukvalno bi ga razvalio Niksa Zizu, samo ga lupi i leti tamo preko mora. Sve će da nas moli, biglu fiksa žužu, pretišeri tužbu, sedim preko službu, u glavi ima žužu, špricevi te pucaju, sad ti usta mucaju, obraća te tucaju, kraj je ovom slučaju. Biglu fiksa žužu, pretišeri tužbu, sedim preko službu, u glavi ima žužu, špricevi te pucaju, sad ti usta mucaju, obraća te tucaju, kraj je ovom slučaju. To je kraj, brat. Ono što je kratko. Da. Ok, onako pesma. Kad bi mogao da ocenjujem, bilo bi na neku, ne znam, bednu šesticu. Na tankom ledu, eto. Šestica i da, to bi bilo to što se tiče ove epizode, kao što se ovaj klip njima se vrlo uskoro. I da posjetite kanal koji je sad... Kadovski, čekajte, posjetite Adzo i to bi bilo to što se tiče ovaj epizod, ovaj klip, vidimo se vrlo uskoro, pozdrav!